Pourquoi tu veux pas recoucher avec moi? Parce que je voudrais savoir. Il y a quelque chose chez vous que j'aime, mais je ne sais pas quoi. Je voudrais qu'on soit Roméo et Juliette. Oh là là, c'est bien des idées de fille, ça. Tu vois, tu disais hier soir dans la voiture, tu pouvais pas te passer de moi. Tu peux très bien. Roméo pouvait pas se passer de Juliette, mais toi, tu peux. Gde si bre? Izvoli uđi. Šta radite vas dvoje, kako ste? Prepiramo se šta je starije, vreme ili čovjek. I? Pa naravno da je stariji čovjek. Pa da, on je izmislio vreme. Ja mislim da je prostor nastao od vremena. Dobro, dobro, uvijek si ti u pravu. Pa da, ali uvijek, jel tako? Na svakom mestu nije isto vreme. Nego šta je? Ajde reci mi, molim te. Istorija umetnosti se čak klasifikuje po vremenskim epohama. Platon je rekao da je vreme... Ide vreme. Ej, ljudi, moram da idem. Ej, važi, vidimo se kasnije kod tebe. Važi, važi. Ćao. Ćao, ćao. My ex-guardian. We have no secrets from our readers, Mr. Bernstein. Mr. Thatcher is one of our most devoted readers. He knows what's wrong with every couple. Girls, delightful in Cuba, stop. Could send you prose poems about scenery, but don't feel right spending your money. Stop. There is no war in Cuba. Signed, Wheeler. Any answer? Yes, dear Wheeler, you provide the prose poems. Pourquoi tu me dis ça? Tu m'énerves, je sais pas. Toi aussi. Non, moi je ne suis pas lâche. Comment tu peux savoir que j'ai peur? Dès qu'une fille dit que tout va très bien. Eh, gdje ste, ekipo? Uđite. Tako je, jer sve stvara vreme, a vreme stvara prostor i masu. Des, šta ima? Evo, ništa, očekio sam vas malo kasnije. Ali osnova pa to je sada nego... Kontinuitet, ti si učinio da je malo vremena prošlo. Princip, to jest? Kontinuiteta vreme ne postoji uopšte. Postoje samo rokovi. Mislim da su to sve konstrukcije koje nam omogućavaju lakše snalaženje kroz život. Tako da nam vreme je jako sviđo znamo koje postoje. Nisam kontrolojavao da će vreme biti jasno. Ženski intervali. Sve znamo u životu možemo da kaže da vreme je prošlo. Pa vreme će proći. Idea of how to run a newspaper. I don't know how to run a newspaper, Mr. Thatcher. I just try everything I can think of. Charles, you know perfectly well there's not the slightest proof that this armada's off the Jersey Hello, coast. Mr. Bernstein. Excuse me, Mr. Can you King. Prove it isn't? This just Mr. Bernstein, in. I'd like you to meet Mr. Thatcher. Thank you.
Šta je ovo? Uzet ću ono što meni pripada. Gotov si, čarobnjače zli! Gotov si! Gotov si! Vidjet ćemo ko je gotov, ako posjeduje svu tu moć. Verujemo ništa. Ali baš ništa. Imam jedan zadatak za tebe. U redu, ispunit ću svaku vašu želju, gospodaru. Ovo što ću da tražim od tebe može biti baš opasno. Meni ništa nije problem, spreman sam na sve. Ako je tako... Onda mi iz Kadarske tvrđave donesi čarobnu kuglu. Kuglu ću vam doneti, a čuvare ću sve pobiti. Samo mi treba vaša pomoć, gospodaru. Daću ti masku da imaš moć, ali ne smiješ da umaraš. Inače te nema, sve je to mi. Joj, šta će se snaći od mene? Ti ćeš doći na red.
Gde si pošao? Gde si to bio, izdajice? Gde si bio? Daj kuglu! Daj kuglu! Nemam kuglu. Nisam uspio da je uzmem. Imam samo nož. Šta je ovo? Šta je ovo? Daj mi kuglu. Daj mi kuglu, budalo! Nemam! O, ja ću. Ubiću te. Kuglu mi daj. Bolje bi ti bilo. Daj mi. Nemam. Dao bi ti da imam. Odlazi. Odlazi. One si izdao. Budala! Crve, odmah da si se pojavio ovde! Vidi crve, odmah da si se pojavio ovde! Samo za vas, gospodaru. Doneo sam čarobnu kuglu. Izvolite. Thank you.
Stanite! Dosta ste zla učinili. Dajte mi kuglu da dam dobroj vili, da se sa njom samo dobro čini. Daj! Daj! Ne, ni slučajno! Daj! Neću! Odlazi! Stići ćete moja kazna! Središ, uništit ću te, zdrobit ću te, pretvorit ću te u prah i pepeo. Ne zaboravi ko je gospodar vremena i snova. Sanjaj. Ja ću tebe da uništim. Uništit ću ovaj grad,
više od svakog političara. Nešto nije u redu sa ovom magijom. Gotov si, čarobnjače zli. Gotov si. Gotov si, čarobnjače zli. Gotov si. Vidjet ćemo tek ko je gotov i kome se bliži kraj. Sad ćeš da vidiš svog boga. Ti, bedni crve, pretvorit ću te u prah! Ništa ne brini. Jedna, biješ se! Pojavi se već jednom! Gde si? Sve već traje predugo. Gde sam ja ovo? Zar nije sve što vidimo ili mislimo da vidimo samo san unutar sna? Thank you.
Hajde sada beži ako možeš. Da je napokon gotov. Ne brini. Brzo će kraj. I bedni crve! Pretvorit ću te u prah! Kad će više kraj ovo? Kako da izađemo odavde? Thank you.
Thank you.